Izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedavajući. Ovo je dobar član da pitam gospodina ministra. Da li je bolje imati jednog tenisa sa 60.000 hektara ili je bolje imati sistem poljoprivrede koji ima Danska, gde je zemljišni posjed ograničen na 300 hektara i gde su kooperative, odnosno naše zadruge, praktično najrazvijenije i gde praktično svi farmeri su članovi zadruga, ali oni učestvuju u raspodeli i onoga što ostvare na njivi i u staji, ali onoga što ostvare u prerađivačkim kapacitetima koji su u njihovom zadružnom vlasništvu. A šta ste vi uradili? Vi ste u Sremskoj Mitrovici. Hvalite se Mitrosom. Dobar primer. 300 radnika, 5.300.000 evra. Kažete, malo pre, hvala vam za tu informaciju, nisam znao taj tačan podatak, mada se može dobiti u Republičkom fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje na osnovu mesečnih isplata. Kažete da radi 186 radnika. Gde je razlika do 300? Da li su oni vratili 2 miliona evra? Da li plaćaju kamatu na tih 2 miliona evra? Da li biste tako tolerisali, a drugo pitanje, da li u Sremskom okrugu ili uopšte u Sremu ste za vreme vašeg mandata se izborili da bilo koji seoski domaćin, srpski domaćin u selima dobije 18.000 evra subvencija? Šta bi bilo da ste tih 5.300.000 evra dali poljoprivrednicima i šta bi oni napravili od toga? Da ulože u proizvodne kapacitete i da renoviraju. Prema tome, ovo je dobar član, odbili ste, zakonom o zadrugama ste predvideli samo fiktivno da zadruge imaju ekonomsku podršku države. Evo vam šanse, gospodine ministre, dajte zadrugama ekonomsku podršku. Ja konkretno predlažem da zadruge, kraj, a to znači kolega, najmanje pet registrovanih poljoprivrednih gazdinstva, dobiju barem 20% subvencija više. Zahvaljujem, reč ima narodni poslanik Marijan Rističević.